Evo, ma znači, vi ste meni kraljevi. Ok, ovo je upozorenje za sve youtubere, nebitno, znači čak su i meni pokušali, znači najsitnijem kanalu su pokušali da uzmu kanal, ali eto, znači ima i tih zajebancija. Znači, šta bih vam ja preporučio, pazite svoje dupe, nemojte biti debili, nemojte ništa odgovarati vamo tamo, znači vidite šta rade ljudi, nisu normalni bre, hakuju nešto. Prvo mi hakuju server, sad doći i mršu pičku materinu more. Uglavnom, eto, znači to je jedno malo obaveštenje šta su pokušali da mi urade. Support Sarajevo, mnogo su jaki ljudi, mnogo su jaki. Uglavnom, eto, znači to je to. Pazite se, nemojte ispasti budale, ne klikćite na linkove. Ili ako već klikćete na linkove, klikćete sa uređaja na koji niste prijavljeni na svoj kanal kako biste izbjegli ovo. Nemojte pisati vaš Gmail i password javno, bilo gdje u nekom chatu, jer i to mogu da vas zajebu mnogo lako, znači nemojte ispasti budala, jer kao što ste vidjeli u posljednje vreme, svima nešto ovamo na balkanskoj sceni jebu kanal, evo i meni su pokušali 14. juna, ali eto, znači, mislim autizam, ljudi očigledno imaju autizam pa malo ovo, tako da se zajebavaju. Uglavnom, samo to što sam htio da kažem, ja sam se ovom čovjeku ismejao, mislim deteta, čuj mene čoveku, ovaj čovjek nije čovjek, ovo je derište malo bezobrazno. Znam da gleda ovaj video, pička ti materina, kurca mi se napuši. Uglavnom, to je to, mi se vidimo u nekom narednom videu, tada veliki pozdrav s vas, pazite se.